Dobar dan, dragi prijatelji, ljubitelji književnosti i pisane reči. Današnji segment 3 minuta za književnost neću posvetiti posebno tumačenju nekog književnog dela, već ću vam pročitati citate iz jednog dela koji mi je pomogao da pronađem neku motivaciju kada mi je ona falila i kada sam bila suočena sa nekim izazovima, pa čak i sa izazovima koji se tiču čitanja. U pitanju je priručnik za ratnika svetlosti Paula Coelha. Ratnik svetlosti nikad ne zaboravlja zahvalnost. U toku borbe pomagali su mu anđeli. Nebeske sile postavile su svaku stvar na svoje mesto i omogućile mu da pruži najbolje od sebe. Drugovi primećuju, baš ima sreće, a ratnik ponekad postiže znatno više na što mu njegova sposobnost dopušta. I zato dok zalazi sunce on kleči i zahvaljuje se zaštitničkom plaštu koji ga obavija. Njegova zahvalnost, međutim, ne ograničava se samo na duhovni svet. On nikad ne zaboravlja prijatelje, jer se njihova krv pomešala s njegovom na bojnom polju. Jednog ratnika niko ne treba da podsjeća na pomoć koju je primio od drugih, on je i sam dobro pamti i deli s drugima nagradu. Ratnik svetlosti seća se jednog odlomka Johna Bunyana. Iako sam prošao kroz sve kroz što sam prošao, ne kajem se zbog teškoća u koje sam zapadao, jer su mi upravo one dovele tamo gde sam želeo da stignem. Sve što sada imam, to je ovaj mač, i ja ga rado predajem svakome ko je voljan da krene na hodočašće. Nosim sa sobom pečate i ožiljke iz bitaka. To su svedočanstva da sam živeo i nagrade koje sam osvajao. Ti dragi pečati i ožiljci otvorit će mi vrata raja. Jedno vreme slušao sam priče o neustrašivim podvizima. Jedno vreme živeo sam samo zato što je trebalo živeti. Ali sada živim zato što sam ratnik i zato što želim jednog dana da se nađem u društvu onoga za koga sam se toliko borio. Jedan pesnik kaže, ratnik svetlosti bira svoje neprijatelje. On zna vrlo dobro zašta je sve kadar. Nema potrebe da ide po svetu hvaleći na sva usta svoje sposobnosti i vrline. Međutim, na svakom koraku pojavljuje se neko ko hoće da dokaže da je bolji od njega. Za ratnika ne postoji bolji ili gori. I svako je obdaren onim sposobnostima koje su neophodne za njegov vlastiti put. Ali neki su uporni, izazivaju, vređaju, čine sve ne bi li ga naljutili. U tim trenucima njegovo srce kaže, ne prihvataj uvrede, one neće uvećati tvoju veštinu, samo ćeš se bez potrebe umoriti. Ratnik svetlosti ne traći svoje vreme slušajući provokacije, on ima sudbinu koju treba da ispuni. Kad dobije neku bitku, ratnik proslavlja pobedu. Ta pobeda ga je koštala teških trenutaka, noći ispunjenih sumnjama, beskrajnih dana iščekivanja. Od najstarijih vremena proslavljanje pobede spada u životne obrede. Drugovi gledaju radost ratnika svetlosti i misle zašto to radi. Može da se razočara već u sledećoj bitci. Može da izazove bes neprijatelja. Ali ratnik zna razlog svog postupka. On uživa u blagodeti najboljeg poklona koji pobeda može da mu pruži, poverenja. Proslavlja danas svoju jučerašnju pobedu da bi imao više snage u sutrašnjoj bitci. Evo i još jednog odlomka. Jednog dana, bez ikakve najave, ratnik otkriva da se bori bez pređašnjeg oduševljenja. Nastavlja da čini sve što je i do tada činio, ali izgleda da je svaki njegov pokret izgubio smisao. U tom trenutku ima samo jedan izbor, da nastavi da upražnjava dobru bitku. Moli se iz nužde ili iz straha ili iz bilo kog drugog razloga, ali ne prekida svoj put. Zna da je anđeo onoga koji ga nadahnjuje trenutno negde odlutao. Ratnik održava pažnju usmerenu na bitku i uporan je u svojim nastojanjima, čak i kada sve izgleda uzaludno. Ali uskoro anđeo se vraća i prvi lepet njegovih krila već vraća izgubljenu radost. Evo nekoliko odlomaka iz jednog dela koji mi je pomogao kada nisam mogla pronaći motivaciju da čitam i bila sam suočena sa nekim izazovima i ovi citati su mi na neki način dali snagu. Nadam se da ste danas imali vremena za književnost. Sve najbolje.